lokalna gastronomija za koju smo dobili tu evropsku nagradu Eden kao izuzetna turistička destinacija za lokalnu gastronomiju je nešto što privlači ljude. Manastiri, lepa priroda, reke, vodopadi, mogućnost za pješačenje i dobra hrana. To je ono što mi imamo i što treba da istaknemo u prvi plan. Zato je i taj sajam peglane kobasice postao toliko popularan, svi pričaju o njemu. Zato je i smišljen novi festival, ovo će biti u januaru, februaru, a ovaj festival sira u septembru, oktobru. Ako nešto imamo što treba da promovišemo, to je hrana. Ovde je peglana kobasica, ovde sir. Pa tu možemo da napravimo mnogo dobrih konekcija sa Evropom. Švajcarci imaju dobar sir, Italijani imaju dobar sir, mnoge druge... Francuzi imaju fenomenalan sir. Znači, mnogo dobro konekcije možemo da napravimo sa tim sirom. Bio sam pre neki dan u Beogradu u sada već čuvenom restoranu Lorenzo Cacalamba, gde je naš kuvar Boki Tolić, gde je naš vlasnik, gde se služi pirotska hrana, gde sav taj meni vuku iz Pirota. Pre neki dan sam se video sa još nekim ljudima, evo, sa Bobanom iz Ladne vode, koji kaže, taman od nekog kuvara, on ode u Rusiju, ode u Beograd, ode u Kazahstan. Dakle, Pirot, to ljudi možda i ne vide, ima dosta potencijala što se tiče te gastronomije i možemo napravimo dobre konekcije.